Ja da nemam VIP tretman. Ne, ne, samo komentarišem, ne osuđujem. A, ja, naproti, nego samo... čak, kako sam... bih rekla, i hvalim. Ne. Razumeš? Hvala ti. Ovaj... Hvala. Čekaj se, zamenimo stolicama, ta nam nešto nije dođe od. Zašto? Aj, pa ajde, bri, ja sam voli domaćin, hoću ovo, hoću, bri, da te ugostim kako treba. Znači, ovo je problem. A, ovo je više, malo da ne bude mali. Jeste, pa ne možeš ti, da kažeš, posle stavili smo ti u poziciju da ne možeš da daš ono kvalitetno, se obračunavaš sa nama. Jeste. Ne, to znači, nemoj. Nemoj. Srećo, nemoj danas. Nemoj danas. Nemoj danas. Nemoj, nećemo. Ne. A, e, šta si rekao? Ajmo onome što hoćemo i to mi je bila namera. Ajde. Gledao sam, pored svih ovih loših situacija i katastrofalnih i u svetu i kod nas, video sam i nešto što bi mogao da kažem, prozor u svet, a to je ta utakmica Zvezda Barcelona. I iz onog, ti meni kad bih rekao, pa daj bi ti stalno kompromisom, pa nemaš tako bre da se to nema, kompromis u stremljenjima ka najboljim rezultatima, a ja ovdje mi se nešto tako dopalo. Da, šta ti se dopalo? Dopalo mi se to što smo igrali koliko smo mogli, što je taj tim koji je došao, meni iz Zet kaže, koji je italijan, kaže, što ti je pa pobedili Real Madrid, bre, veliki tim, jedan od najboljih, kaže, jedan njihov igrač košta kao cela Zvezda, ali da se ni rukovodimo time, čini mi se da su naši, nisu imali straha. Dobro su naši zvezdini igrači, pa svi su naši, i bili sigurni, nisu se plašili, koliko su mogli, dobro su igrali, i takav je rezultat kakav je, ali sve je ispalo na kraju okej. Ovo su one utakmice koje su po meni, koje uopšte ne treba komentarisati. Zato što Zvezda i Barcelona, mislim, uopšte tražiti mane Zvezdi u ovakvoj utakmici i vrline je suludo. Ovo su, kako ti kažem, neuporedive stvari. A zaista su neuporedive stvari i jednostavno u savremenom fudbalu je to tako. Znaš, ti možeš, naravno da možeš da se nadaš, da možeš da želiš nešto, ali sa ovom Barcelonom ovakvom, gde, mislim, ova Barcelona je dala Bayernu 4 gola, pa je dala Realu 4 gola, igra fenomenalno. I stvarno sada tražiti neke mane, ovo nisu utakmice ni za analizu, ni za kritiku. Jedino što ja, ono što ja vidim kao neko ko voli fudbal i ko prati fudbal i koliko toliko se razume... Sve ti kaže za razliku od tebe. Ne, nego što si ti i u ovoj utakmici, sve to stoji, ali si mogao po meni nešto bolje. Moglo je to sve da izgleda malo bolje i malo drugačije. Ti si pomenuo ovog malog Mesija, našeg Mesija. On je stvarno veliki talenat i imao je stvarno par poteza lepih i prodora i driblinga. I eto, time bi trebalo da se bavimo. Da imamo stvarno jedan biser, ali... Znaš šta, i opet i taj biser će vrlo brzo otići. To je ono što je problem. Čekaj, pričaš o Maksimoviću? A ne, ja ne pričam o njemu. Pričamo o posljednjoj izmeni Wilson? A, ovaj crnac. Da, koji je neverovatan. Ne znam koliko je visok, ali ono što je on uradio i u kontekstu ovih sjajnih igrača Barcelone, mislim da je i njima bio zagonetko u tom trenutku, a za Maksimovića sve simpatije, obzirom da su ga svi poredili sa Jamalom, ali i da je trebalo to izneti, onako, da je i pokazati se izneti, ali što si Jamala tiče, možete kažem. Kaži. Evo, ti znaš bolje poznati. Neverovatan dečak. Ne, nema. I brz, i razmišlja brzo, i spretan, i to kako on tu on planira. Znaš šta je 17 godina u seniorskom sportu, futbalu, pogotovo 17 godina, ti da budeš već i vodeći igrač reprezentacije i vodeći igrač jednog od najboljih klubova na svetu. To je nenormalno. To je stvarno talenat koji se rodi jednom kao kad se pojavio Messi. To da, u poređenju s ovim najvećima, je li on rekorder? Po čemu? Po tome što ima 17 godina već igra. Pa on je oborio neke rekorde već. On je oborio rekorde, ali ono što mu se stavlja i kao pohvala i kao teret, ti ćeš bolje znati kad se to kaže na mladom čovjeku, kaže, on je budući Messi. E sad, stići do toga što se zove Messi je jedan kontinuitet i godine kroz koje mora se prođe. Ono što se vidi... Ali on ima bolje sve predispozicije da to uradi. Znaš, šta je 17 godina? Kako nije bilo vidi, igrač
se stvara i počinje da igra sa 23, 4, 5 godina i recimo o golmanima, ono što sam ja, golman sa 27, 8 godina postaje golman tek. Znači, pomerili su se te granice u futbolu i produžile, sad možeš da igraš i u kasnim 30-im. Tako da je pred njim jedan život i on stvarno može da... A čini mi se da je skroman dečko, da nije onaj tip igrača koga će da ponese slava, da zna šta treba da radi i mislim da će Jamal biti ono... Da, dolazi iz nekog stvarnog sveta. Nisam toliki stručnjak, ali lepota te igre koje smo mi videli kada je Barcelona u pitanju, to su te neverovatno brze lopte i njihova ideja gde treba da prođu. A ne samo... Čekaj, znaš, kako da te fintuju ono kao... E, vidi gde je. Ne samo Barcelona, taj futbol na tom nivou, to pokazuje i sada Zvezda kad igra. Vidi, Zvezda u domaćoj ligi dominira. Znači, ubedljivo dominira, prevazišla. To je najveći problem Crvene Zvezde, ja sam to pričao i u mojoj emisiji, što igra dva takmičenja. Jedno je značajno prevazišla, a drugom nije dorasla. I ti kad pogledaš Zvezda igra od svojih nekih, koliko, 50-60 utakmica, ona igra utakmice od 50-60, odigra možda 2-3 s nekim derbi neki, eto to, sa nekim takmičarskim nabojem i značajem. I to je ono, po meni, što je najveći problem i kod mene kao navijača, kad gledaj, šta je pojnta i svrha biti navijač? Znači, ići na utakmicu, navijati, gledati zanimljive, teške utakmice, nadati se pobedi, uživati u pobedi. Uživati u jednom kvalitetnom otporu, jednom timu koji je najbolji na svetu. Da ti kažem nešto. I samo ti kažem, znaš koliko ljudi sam vidio da je bilo porodično na utakmici? Prvo, i taj kontekst svesti o tome kome treba da se... Minut ćutanja na početku i žrtvama u Novom Sadu i minut ćutanja žrtvama u Valenciji. I sva ta svest da se sve to radi u kontekstu jednog teške situacije i na polju ove države i na polju one države tamo. I na kraju ta ideja, ej, radili smo najbolje što smo... I sad te pitan, ti si stručan. To sad, da li ti se činilo da bez obzira koliko su sad ovi kada prime loptu u odbrani, oni ko tu sad tu pa kad ih pa prođu trojicu, nisu bili ono da se plaši da su mali Perica koji tu se našao među onima koji su veli? Zvezda prvo poluvreme se dosta dobro držala, ali to je i tu je bilo sjajnih, onaj go prvi milimetarski offside i go koji smo postigli i bilo je. I nije tu Barcelona dominirala. Ali to jeste problem tih velikih timova i utakmica. Jer oni uđu u utakmicu malo, znaju, svesni su i sebe i protivnika. Ja sam na poluvremenu rekao, daj Bože da u drugom sad, a sve ide ka tome da ne primimo 3-4 komada. Nažalost, to se desi. Zato što ti to, ako se i razumeš u fudbal, vidiš dešavanja na terenu, u prvom poluvremenu jasno ti je da će oni sad samo malo pojačati, da mi ne možemo da izdržimo taj, to je očigledno, to je već treća, četvrta utakmica to pokazuje, da mi polako padamo kako utakmica odmiče. I jednostavno to je ta razlika trenutno u odnosima snaga u sarajevskom fudbalu. Ali ima jedna druga stvar. Ajde. Danas sam naišao na jedan tekst na portalu jednom koji je odličan naslov. Liga šampiona, format nove Lige šampiona, vrhunska stvar, mina za velike, a u smislu kao... uspeh za male. I ti stvarno imaš dosta malih timova koji su već napravili sjajne rezultate. Pritom, ti timovi imaju manje budžete od Crvene Zvezde. Crvena u ovoj trenutnoj Ligi šampiona ima 6 ili 7 timova koji imaju manje budžete od Crvene Zvezde. Da. E sad, ako ste, mi stalno pozivamo na budžete kada su ekipe jače od nas, sa punim pravom, kažemo, znaš, koliki je njih budžet. E onda, ajde vidimo... A šta je s ovim ekipama koji imaju manje budžeta i imaju bolje rezultate? A znaš li ti šta je ovako edukativno? Pa, očigledno mi neću da ni kritikujem, ni da ulazim sada ni pojedince, ni to, ali očigledno da i mi možemo nešto bolje kao što urede te manje ekipe pod nacima navode, imaju neki rezultat. Evo, Dinamo ima već...
koliko bodova, da li 4, 5, 6, 7, ne znam, ima... Ne, dve pobjede nerešeno. Dinamo sve 7 bodova. I Dinamo ima manji budžet. Ti kad pogledaš, Dinamo je negde na toj... Čak mi ovde se hvalimo da smo prevazišli Dinamo. A Dinamo 7 bodova, mi 0. Da ne pričam od Brestu. Da ne pričam tu još klubovima koji su s manjim budžetima ispred nas. Ali nema veze. Ja ne vidim, zaista, evo sad kad gledam sve, nadao sam se nekom bodu, sad ne vidim gde Zvezda, čak i Young Boys da igramo kući, nadao bi se u gostima vrlo teško, pre mislim da možda možemo da uzemo neki bod protiv Stuttgarta i PSV-a ovde, ali to je sada diskutabilno, a bojim se i sa ovim odnosom snaga da završim ovu Ligu šampiona bez jednog boda, da to stvarno može da se podvede pod neuspeh. Razumeš? Ne. Šta su problemi? Ja znam šta su problemi, ali neću da pričam o tobi. Češ da čuvaš za svoju emisiju? Ma ne, ne, neću ni u svoju, zato što je onako me već... Ja sam od onih navijača baš, ja tako gledam na to, znaš, kad voliš nešto i kad želiš bolje i to, onda i kritikujem, tražim ovaj... Samo tako može napred. Ako ti uvidiš svoje greške, ako uvidiš... Vidi ovo, često se to poredi pa kaže, mi smo Fića koji se takmiče u Formuli 1. Slažem se, slažem se. Mi smo Fića koji svi to znamo i nemoj više da to bude alibi. Ali, ajde taj Fića da proba da gurne malo, da uleti, da ovo, da se prepreči, da uđe što bolje u krivinu, razumeš? Ajde da od tog Fiće najbolje izvučemo što možemo, ajde da zasmetamo malo. Ajde da... Iz defetizmu neki oprezni optimizam. Ajde da to, a ne, mi smo sad Fića i Fića smo i to nam je... Meni se čini, pošto nosim te naočare sa bojom, onako, čini mi se još malo nekoliko utakmica da ovaj tim ima šansu. Meni to kao gledao. Vidi, evo, ja ti kažem, evo, sad je prva sljedeća utakmica, Stuttgart kući. Sad i svega ovo što vidimo, Stuttgart i Young Boys su dve najslabije ekipe od tih 8 s kojima mi igramo. Eto, to je taj Stuttgart, eto, to nek bude pokazati da vidimo šta je. Znaš, Barcelona, kao što sam rekao, nije za komentarisan, stvarno tu sada, ali eto, evo ide taj Stuttgart pa da vidimo. Kad je Partizan u pitanju, već 4 utakmice je dobio za redom, sa ovim novim streljanjima, novim trenerom, novom postavkom na čelu. Ili misliš da ovaj nalet optimizma i strasti može da dovede do... Vidi, svaka promjena donosi nešto, pogotovo kada skloniš ljude protiv kojih su bili svi. I svi su to jedva dočekali. I naravno, Sava Milošević je dobar trener. Ti sada uviđaš da ovaj tim je stvarno bio, imao neke kočnice i neke stege, tegove, znaš, zbog raznih razloga. Evo, Sava ih je sad prodrmo i sve ovo što se desilo u Partizanu. I ja se sad, evo, ja se sada jedva čekam sljedeći derbi i jedva čekam da mi pobedimo Partizan sada u ovakvom, u ovakvoj atmosferi, u ovakvom naletu, e to će biti pobjeda koju ću se ja iskreno radovati i to će onda biti razlog i da sa svojim drugarima, partizanocima i da ih malo zezam. Pa ne, stvarno, ono ranije mi je sve bilo nekako, znaš, nije mi bilo viteški. E sad jedva čekam. Da, ono što se sinoć desilo na parketu, a to je ta... košarkaška utakmica. Znaš šta, gledao sam neki, sad nije bilo vezano za Zvezdine navijače, ali i za Zvezdine navijače bili su Partizanovi, i on sad kaže, a košarka je u Srbiji jedna specijalna kategorija, pogotovo po pitanju navijanja. I svi to kvalifikuju kao i ekskluzivnu situaciju, u smislu, to se ne viđa svuda. Pogotovo ta strast kada je u pitanju košarka. A onda... I kad dođe rezultat, i naravno nama je ikonografija još kad se pojavi nole, pa se igrači sa njim izgleda onako ponuti srce, pa sad i dalje, šta god se desi, ja se desi. Znaš šta, mi smo, Zvezda i Partizan su jedan od dva retka kluba u Evropi gde dolaze i fudbalski navijači. U stvari, navijači su svi u Evropi, ja to da kažem, ali da kažem i u svetu, ali u Evropi. Navijači su svi fudbalski navijači. I ovi navijači što idu da gledaju košarku, to su fudbalski navijači. E, Zvezda i Partizan su retki klubovi gde fudbalski navijači dolaze na košarkaške utakmice. To imaju možda eventualno još Olimpijakos i Panatenikos, ali čini mi se i oni samo kad krenu ovako malo jači rezultati i to, da ni oni toliko nisu napaljeni na te stvari kao mi.
ti nijedan, Real i Barcelona, recimo, oni imaju svoje, ali to su totalno drugi navijači, to oni imaju svoje posebne navijače za košarku. A posebni za fudbal, da. Naravno da dolaze jedni i drugi, ali to kao grupe, kao navijačke grupe, oni imaju totalno posebno za košarku i to je na jednom onako familijarnom nivou, malte ne da kažem. Tako da, kad ti fudbalski navijač dođe na košarkašku utakmicu, to onda, znaš, daje posebnu draž i naboj u maloj, kad kažem maloj, ipak stadion je mnogo veći u odnosu. I onda to kad u areni taj naboj, to sve kad grune, to je stvarno interesantno za sve. Još i kad je u pobedi, pa čak i u onom porazu koji je takav kakav je mogao da bude i to što se zove navijenje ostane na tom jednom vrhunskom nivou. Pa da ti kažem nešto, ja zaista što se tiče tog navijenja i te malo anateme koje je bačena na navijače u mnogim delovima i s pravom, ali moram da priznam da u posljednje vreme stvarno navijači i Zvezde i Partizana zaista sem, eto, tako nekih incidenata kada uleti neki upaljač, papir i to, ali stvarno, ti kad pogledaš, više se na stadionima, na tribinama ne dešavaju. Evo, moj sin je svaku utakmicu na severu sam i sad protiv Barcelone, gde je bilo, znaš ko je gužva, pritom i desilo se neki peh, nije radilo ono čitavanje karata i onda su bukvalno puštali sve. I na severu je bilo, mislim, više ljudi nego ikad. Ja sam ga pustio, on je otišao sam. Sad dalje je to suludo ili nije, ali on uživa, ništa mu se nije desilo, nijedna utakmici ide, znaš, to kad čujem kako sad pustiti dete na utakmicu, eto, nek mi daju neki primjer gde su skorije vreme, znaš, malo smo i prestrogi i prema navijačima i prema stadionu. Ja mogu da te pridržim, ja sam svi noć iz straha išla sa decom, idem... A što, čega si se... Ja, majka ko majka, ne, do ti bog što ti majka... Ma, tela da se okoristi vreš, da tu da i ona vidim. Nije, nego, noš, mali su mi nešto... Koliko imaju godine? Od 10 do 14. Dobro, moj sin ima 13, ajde. Znam, ali majka, razumeš, majka, to je dijagnoza. I Luka bi je tamo i njegov. Pogotovo majka sina, to je posebna dijagnoza. Ja sve priznajem, ali nemojte se sa mnom svađati, ja idem, ja sam rekla, ja idem, ne možete puškom da me natrati, da ne idem, ja idem. Međutim, oni su bili očeni, ovo ide ova gospođa za nama, međutim, sve je bilo stvarno. Mi smo stajali tamo sad, tu su sad ti navijači. Znam, sve znam. Stvarno atmosfera. I puno milicije i oni se ljudi potpuno normalno pevaju, igre, radost. Mnogo je bilo lepo. Znaš, imaju stvarno još jedna stvar koju moramo da kažemo. I to je samo pokaz, ta tribina i navijenja. Znaš, sad su i te kazne, postoji onaj zakon. Povećali, da. Zakon o, kako se kaže, nasilju na sportskim priredbama. I on je stvarno rigorozan. I to malo koči ljude da ulaze. Tako da, znaš, ajde da pravimo, vidi, lepo si rekao, sport i ovo što se desilo, malo da nam skrene misli svega, i sport jeste zaista to. Sport jeste zaista to, ja zato i volim sport uvek. Koliko god je savremen sport postao i prljav, i pare, i sve, ali sport je i dalje sport. Ima ono lepo u sebi, ono zdravo i dalje, tu esenciju i sport je posebna tema koju ja mnogo volim. Da. Evo, iz ideje da sve nađe svoje mesto i da tamo ostane gde jeste, jer onda tamo funkcioniše baš kako treba i pruža priliku da kažeš, evo vidi, ovo sad to izgleda tako, i sa idejom da ćemo i druge kontekste života dovesti ponovo u ideju da sve funkcioniše u korist našu i onih u korist čega treba da funkcioniše. Hvala ti za ovo gostovanje i voleo bih da mogu sad da kažem da smo s ovim razgovorom razrešili mnoge stvari, ali hoću da verujem u to da ti možeš sve, a mogu sve, pre svega sistem, može sve institucija ko žele. Da, tako je. Hvala ti. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.